Ovo je, sad moramo, zbilja da vam otkrijem, zašto ja, nuđeno mi je, mogu da vam kažem ljudi, video sam ja cele butike ispražnjene, roba koja stoji, tako te stvari i sve to. Video sam ja mnogo stvari i ovako, ne kažem da sam upoznao te koje kakve žestoke pljačkače banaka, ali upoznao sam i dilera droge, mnogo većih, i dilere oružja i tako te stvari, to me nikad nije interesovalo, znači to me nikad ništa nije imalo da se priča. Ja sam ustao u jednim onim finim granicama, gde je ono što kažem, sudija, ako se to često ne događa da si kod njega, da navratiš do sudije, sve možda prođe sa nekom opomenom, nekom malom kaznom i tako te stvari. U stvari ovako je to. Ja praktično, otkako sam stigao u Francusku, ja sam, kad sam počeo po barovima, diskotekama da radim, rekao sam u kakvoj diskoteci sam radio, upoznao sam ja mnogo tih lopova i tako, i šanera i svega toga je bilo. Tako da meni kada je nešto trebalo, uvijek sam mogao nešto da nabavim. Nikad ništa nisam uzimao iz neke provale, ili tako, nego obično to nešto što se iznene na šanu, tako te sitnice ili ovako, gdje policija praktično ne juri, jer u to vreme za šanu, tako reći, nije se ni znalo. A garderobu, imao sam veoma često jako dobre garderobe, to sam ipak nabavljao tu skuplju garderobu kod šanera, bilo je dvojica, trojica koji su bili poznati i u tom periodu ja sam dolazio na Zlatibor, u hotel Palisad, to je bilo već, u Palisad sam počeo da dolazim 80. godine, bile su skije, lanove u hotel Palisadu, samo su imali za iznajmljivanje, praktično ništa u to vreme nije imalo. Niti se znalo šta je Bogner, niti se znalo šta su Rossignol skije, niti je znalo Kilijevo kombinezoni, ni Solomon ni ovo. Chanel 5, parfemi, tako i to je bilo, čulo se, ali nije se znalo. To sam ja, takve stvari sam ja donosio u Palisad i prodavao sam. Obično iznajmim apartman, dođem sa mojom burazerovom čerkom i tu sam prodavao to. Tako da je to postala ustaljena navika da kad ja stižem u hotel Palisad, bar prvih 5-6 godina je bilo, kako stižem na recepciju, šefovica koja je bila Dušanka, jako dobra žena, laf ovako, kad stižemo ona viče, jao, Pope, gde si, kaže, pitaju ljudi, kaže, ovde, dosađuju, kaže, stalno dolaze, kaže, je li došao onaj tvoj Francus? Kažem vam, u to vreme, pošto je Palisad bio jedini, tu su zbilja dolazili poznati ljudi, pa i danas po imenu ipak nešto znače, i tako ljudi koji su imali para i tako te stvari. Mnogi su sve, i sportista je bilo i sve, mnogi su, mislim, kod mene nabavljali te stvari. I eto, to je ostalo navika jedna, da kažem, koja i dan danas traje, samo druga su vremena, para se nema, neka znam i da poklonim nešto, ali ono što sam već rekao, i sad da donesem nekoliko stvari, da radi se 200 eura, to mi je ono da mi pokrije moje troškove ovde dok sam kući i tako. Znači nešto, ajde de, jer izgleda da je kod mene to isto malo postalo kao droga, ono kao narkomanija, duvan. Ja ne pijem, ja ne pušim, ja se ne kockam, ne idem u kladionicu, ništa, ali ipak to uvek ponesem. Pa znate šta, i ono kad stigneš na granicu sa 5-6 stvari, do 10 stvari, pogledaju ti, kaže, ajde prođi, tako da nemam ni tu nekog problema i to ti. To je taj jedan način na koji može da se provede 10-ak dana u Srbiji za džabe. Jedino što pratim prevoz, dođem sa autobusom, vratim se sa autobusom, doteram nekad kola ovde, stoje mi ovde kola, onda sam ja tu na putu, 15-20 dana ovde, 15-20 dana tamo, mislim, tamo sam dok ne dosadim ženi i ćerci.
onda on mi kaže, idi malo u Srbiju, odmori nas, pa kad počnu da se svađaju među njima, kad nema mene, onda me pozovu da se vratim, kao tako, pokajniči i tako ti je to. Tako da je moje život, ovo baš putovanje, ne dosađujem se ja nešto mnogo i nemam šta da se žalim, vala. Baš malo pre sam imao da jedem, pogledao sam imao za večeras. Važno mi je da prespavam do sutra. Ako sam živ, znam šta radim, ustajem, pišam u lavabo, štibrem se za odmoraz, proverim da li sam živ, doručkujem i tako. I znači za taj dan ne razmišljam do uveče. Živim za moment, pa koliko traje. Nemam ja nikakvih problema sa sikirancijom, ništa, da mi kažu sutra si mrtav sam, pa šta ako sam mrtav, nisam jedini, umreće još mnogo ljudi. Tako vam ja to da gledam na život, počnite malo da razmišljate o tome, isto tako da nešto živite i vidjet ćete manje stresno i lakše je za život.